Hajde, čutite, počela sam. A kako si vibracija? Ma nije izgledala. Odavde nešto si skrivila u pičku. Šta snimiš? Pa akvarijum. Pogasi se ako hoćeš da Pa imaš... nema veze s tim. A i njima imu nešto priča. Psihanalipsiku. Okspoku. Jedno, pusti drugi. Koji sam? Tera koji? Može. Šta radiš? Tera koji je super genija. Dosta, Ekrlo, nemoj sad 5 malo sam. Pa šta ovo? Čas te prikazuje dušku od sebe.